Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao, čao mali ljudi, dobrodošli u Kinder svet. Svet najlepših igračaka ikada. Jo, da vidimo šta je Zlatna Koka pripremila danas. Automobil, kako je dobar. Što su dobre boje, žuta, crvena, plava, siva, sve živo, čoveče. Ovaj leteći deo, ovaj deo koji mu pomaže da poleti, on se stavlja unutra. Turbina. I onda se ovo priključi. Samo s druge strane, da. Jo, kakav auto. Jako je pravljen, mora dobro da se uglavi. Ali kad ga sastavim, nikada se neće rastaviti. Klik, da. I unutra, mlazdi pogon, fantastično. Hoću da se igram. Kao formula, još leti. Danas ste dobili crveni leteći automobil. Strava! Šta li ćete sutra otvoriti?